s obzirom da mi nismo radili skoro dva meseca, posle ove pauze moramo kompletno sve da sredimo, preperemo, dezinfikujemo. Radili smo krečenje, renoviranje nekom manjem obimu. Sada je čišćenje, pričate dana, maksimalno ćemo se potruditi da očistimo i dezinfikujemo, tako da bi bili i gosti sigurni koji budu došli u naš restoran, a i mi i radnici koji rade ovde da budu sigurni da ne dovedemo nijednog trenutka iz bilo koga. To podrazumeva da će i vaše osoblje imati zaštitne rukavice, masku, je tako? Da, sve ono što propisuje država, mi ćemo se pridržavati toga. Stvarno će biti veoma teško, ali nadamo se, kao i što važe pravila za sve, tako će važiti i za nas. Da li je nužno, recimo, da se ima i ona barijera od pleksiglasa, tako, da se napravi takva fizička izolacija između gostiju, ili planirate da se ipak drži fizička distanca od 2 metra? Fizičku barijeru nećemo od pleksiglasa praviti neke, ali ono što ćemo trenutno najvjerojatnije ćemo raditi bez stolnjaka, imat ćemo stolnjake za jednokratnu upotrebu, dezinfekciona sredstva, naravno maske, rukavice, sve ono što propisuju mere i uredbe Vlade Republike Srbije. I mislim da ćemo uspeti, ali pretpostavljam da će biti i manje obavima mušterija, s obzirom da će svako još uvijek izbjegavati da posećuje restorane, naročito u nekom većem društvu. Da, to je vaša pretpostavka, ali recimo i kad bi gosti hteli da dođu u većem broju, vi ćete biti svakako prinuđeni da zbog prostora ipak manji broj gostiju bude unutra. Da, manji broj, redukovat ćemo, stavit ćemo manji broj stolica, manji broj stolova, sve po propisima i pravilima i odlukama nadležnih organa. Inače, da li imate svu onu opremu oko zaštite, recimo za vas lično, sredstvo za higijenu, da se to održava? Da, to se održava i kao i sami što vidite, maksimalno su sve prekrečili smo, oprali smo i tisone, separe, stolice, sve maksimalno. Nijedan detalj nije promakao da se ne sredi. Da, ovde jeste tema glavna, recimo da govorimo o tome kako ćete raditi u narednom periodu, ali moram da vas pitam i to, niste radili 2 meseca. Ekonomski pogledano, sigurno da gubitak postoji. Da, gubitak postoji, ali to će se sigurno veći problemi će dolaziti u narednom periodu, s obzirom da nas tek čekaju doprinosi i porezi. Država je oslobodila, dala nam je neke donacije za plate radnicima, ali porezi države nije. Sektor ugostiteljstva i turizam je najviše pogođen, ja lično očekujem da će tu država morati da razmišlja o nekim merama. Mi smo mali, mi ćemo se možda i prilagoditi, najveći problem će imati veliki objekti, veliki hoteli, vidjet ćemo kako će biti cela sezona, ali što se tiče ugostiteljstva i turizma, ova godina je sigurno izgubljena.